Hajde onda, Pepa, pokušaj da nas uhvatiš. Ne možeš da nas uhvatiš. Ne možeš da nas uhvatiš. Ova igra je glupa. Možemo li da igramo nešto drugo? Možemo. Znam jednu dobru igru za veliku decu. Zove se Lukava lisica. Lukava lisica! Hoću da se igram Lukave lisice. Šta je to? Jedna osoba je Lukava lisica, a ostali se šunjaju ka njoj. Ja! Hoću ja da budem Lukava lisica. Pepa je Lukava lisica. Dok je okrenuta leđima, ostali se šunjaju ka njoj. Ali ako se Pepa okrene i vidi nekoga da se pomera, moraju da se vrate na početak. George, pomerio si se. Moraš na početak. Uhvatila sam te. Pobedila sam. Nije fair, nisam bila spremna. Pravila kažu da mogu da se pomeram kad god ja hoću, zar ne, George? Sada je red na Chloe da bude Lukava lisica. Pepa i George moraju da budu veoma mirni. Pepa, videla sam da se pomeraš. Vrati se na početak. Nije fair. Predugo si gledala. Pravila kažu da mogu da gledam onoliko dugo koliko ja hoću. Vrati se na početak. George je pobednik. Možemo li da igramo drugu igru? Možemo, ali samo ako je ta igra za odrasle. Znam! Hajde da igramo moju omiljenu igru. Za odrasle je. George, da li znaš koja je Pepina omiljena igra? Pepina omiljena igra je skakanje po blatnjavim baricama. George, ako skačeš po baricama, moraš da nosiš svoje čizme. Donela sam čizme i za tebe, Chloe. Ja sam previše velika za skakanje po blatnjavim baricama. O, i ja. Teko, zašto leptiri vole cveće? Oni iz cveća uzimaju hranu. Kako? Imaju veoma dugačke jezike. Pa gledaj moj. O, da. Leptir ima duži jezik, čak i od tebe. I koristi ga da pije iz cveta. Wow! Pepa, leptir misli da si ti cvet. Ja nisam cvet. Ja sam Pepa prase. George, baš je lep. Hoću ja da budem leptir. Pepa se pretvara da je leptir. Ja sam mali leptir. George također želi da se igra. George, ja sam leptir. Ti moraš da budeš nešto drugo. Znam, možeš da budeš crv. Gledaj, ja sam leptir. O, Bože. George ne želi da bude crv, želi da bude leptir. George, kad sam ja bio prasence, voleo sam da se pretvaram da sam crv. Veoma je lako biti crv. Pokazat ću ti. Za početak moraš da legneš na zemlju. Onda se meškoljiš. Ja sam vrckavi crv. George i Deka prase uživaju imitirajući vrckave crve. Znate, mislim da će 3 sveće biti dovoljne. Rođendanska torta mame prase je spremna. Ura! Samo još moramo da stavimo ukrase u dnevnu sobu. Tu ste. Polako sam počela da se dosađujem. Mama, da li bi želela da se prošetaš po bašti? Imam li izbora? Ne. Zdravo, mama. Želim ti lepu šetnju. Kad dođe vreme, pozvaću te. Zaboravila sam koliko su stvari rođendani naporni. Tata prase, Pepa i George ukrašavaju dnevnu sobu. Ovo je zabavno.
Baka prase i deka prase su došli na rođendan mame praseta. Srećan rođendan, mama prase! Zar ne ulaziš unutra? Još uvek ne smem da uđem. Tata prase, Pepa i George spremaju iznenađenje za moj rođendan. Baš lepo. Vidimo se kasnije. Zdravo! Mama, sada možeš da uđeš. Rado! Se žmuri! Nemoj da viriš, mama! Jedan, dva, tri, otvori oči! Srećan rođendan, mama prase! Kakvo divno iznenađenje! Ugasi svećice i zamisli želju. Mama, mama, otvori svoj poklon. Pogodi šta je unutra. Nemam predstavu. Otvori i pogledaj. Predivna haljina. Deka pas ima garažu. On veoma dobro popravlja automobile. O, bože, tata prase. Tvoj automobil ne zvuči dobro. Možeš li da ga popraviš, deka psu? Mogu, ali potrajaće ceo dan. Hteli smo da se provozamo automobilom. Ne brinite, možete da pozajmite ovaj novi auto dok ja popravim vaš. Ura! Hvala ti, deka psu. Da li želite spušten krov? Da, želimo. Samo ću da pritisnem ovo crveno dugme. Kakav pametan automobil. Wow! A kad se vratite, auto će biti popravljen. Hvala ti, deka psu. Doviđenja. Doviđenja. Pa-pa. Doviđenja. Pepi i njenoj porodici se dopada novi plavi automobil. Ovde ima puno dugmića. Čemu služi zeleno dugme, tata? Da vidimo. Čarobni prozori! Tata, nateraj magične prozore da se spuste. Čemu služi plavo dugme? Ne bih znao. Da vidimo. Sviđa mi se novi automobil. Možemo li da ga zadržimo? Ne, ne možemo da ga zadržimo, Pepa. Pozajmili smo ga samo za danas. O, ne, mislim da će kiša. Da, podići ću krov. George je pronašao drugi trag. Grančice oblikovane kao strele. Pogledaj, pokazuju ovaj pravac. Pepa i George prate strelice. Vidi, George, ključ. Pepa je pronašla sledeći trag. Ključ. Svaka čast, Pepa. Sada treba da pronađete kovčeg sa blagom koji se otključava. Ali nema više tragova. Možda bi trebalo da još jednom pogledaš u mapu. Vidi, Pepa, na mapi se nalaze dva drveta jabuke. Ovo je drvo jabuke i ovo je drvo jabuke. To znači da se ovde nalazi blago. Hajde da pogledamo. O, Bože, izgleda da ovde nema ničega. Čekajte. Ipak ima... Wow, blago! Ura! Svaka čast! Ja imam ključ da otključam. Ne mogu da verujem, zlatni novčići. Mora da mnogo vrede. Još bolje od toga. Ovo nisu zlatni novčići, ovo su čokoladni novčići. I ima po jedan čokoladni novčić za svakoga. Ura! Pepa i George vole čokoladne novčiće. Svi vole čokoladne novčiće. Bako, deko, ovo je najbolja potraga za blagom ikada. George je u lavabou pronašao pauka.
George želi da mu pauk bude prijatelj. Oh. George'u se sviđa pauk. Pauku se sviđa George. Peppa voli da se igra čajanki. Gde su čokoladni keksići, tata? Juče ih je bilo mnogo. O, izvini, mama. Mora da sam ih sve pojao. Ho, ho, ho. Ne valja li, tata? George stavlja pauka u krevet. Noć, noć. George, šta to radiš? Moraš da mi pomogneš oko čajanke. Pomoć! Pomoć! Tata, imamo pauka u sobi! No, ne brini, Peppa. Molim te, tata, skloni ga. Nema razloga za paniku. Zdravo, George. Da li si video pauka? To je strašno. Odnesi ga. Nema razloga da se plašiš, Peppa. Pauci su veoma, veoma mali i ne mogu da te povrede. Ali ne brini. Tata će da ga iznese iz sobe. Wow! Poprilično je velik, zar ne? Pozvaću mamu prase. Mama prase! Zdravo, gospodine Tankonogi. Peppa se malo ohrabrila. Sviđa mu se da bude u mojoj kućici. Zdravo, deco. Čula sam da ste pronašli malog pauka. Izneću ga iz sobe da biste mogli da se igrate. Mama, on se zove gospodin Tankonogi. O! Ovo izgleda kao pravo mesto za naš izlet. Ljupi! Ah, divno je biti na polju. Trebalo bi da trčimo i da malo vežbamo. Ja hoću da jedem, a onda da odspavam. Sigurno ne želim da trčkaram u naokolo. Možda bi tata trebalo malo da trčkara. Stomak mu je prilično velik. Moj stomak nije veliki. Ali kasnije ću malo da vežbam, čak i ako niko drugi ne bude hteo. Hajde da jedemo. Dobra ideja, mama prase. Stvarno sam gladan. Ukusno! Hej, spava mi se. Mislila sam da želiš malo da trčkaraš, tata prase. Kasnije. Pogledajte, tamo je jezerce sa patkama. Mama, možemo li da hranimo patke? Da, možete da im date ostatak hleba. Peppa i George vole da hrane patke hlebom. Mama, mislim da žele još. To je bio sav hleb. Sigurna sam da su se najele. Žao mi je, gospođo Patko, nemamo više hleba. Patke bi htjele još hrane. Toliko o tata prasetovim vežbama. Što? Opet vi. Peppa vam je rekla, nemamo više hleba. George, harmonika je komplikovana kao i moji bubnjevi. U redu, George. Oh. Možda je George još mali da bi svirao harmoniku. Tata, kojih još instrumenata ima u kutiji? Samo ovaj rog. Mogu li da probam? Moraš jako da duneš. To ne zvuči dobro. Nemoguće je. Mislim da sam nekad umela da sviram. To stvarno ne zvuči dobro. Ho, ho, ho. Možda bi trebalo da pokuša neko jak i snažan kao što sam ja. Ni to ne zvuči kako bi trebalo. Peppa je u pravu. Nemoguće ga je svirati.
Nema veze, tata prase. Samo se ti drži harmonike. Predivno je sviraš. Pa, stvarno ne sviram loše. Bez obzira što sam to kažem. Ja ću da sviram svoju violinu. A ja ću da sviram moje bubnjeve. Mama prase svira violinu. Tata prase svira harmoniku. Pepa svira bubnjeve. Ali koji instrument će George da svira? George duva u rog. Mama nije mogla da svira na rogu. Ni tata nije mogao da svira. Čak ni ja nisam mogla da sviram. Ali George može.